Stanje u kome se nalaze sportski objekti u Valjevu nisu za ponos samom gradu. Većina njih je rađena pre 30-40 godina, a kako godinama ništa ili je veoma slabo ulagano i održavano, zub vremena je učinio svoje tako da su sada u izuzetno lošem stanju i za neke bolje izgraditi nove, a ne ulagati u sređivanje i rekonstrukciju. Hala sportova je kao centralni sportski objekat u samom startu izgradnje bila privremeno rešenje. Ona je takva i danas posle nekoliko decenija. Nezapamćene poplave iz 2014. su dokrajčile ono što je već bilo načeto, tako da je i stadionu na Pećini potrebno temeljno sređivanje, a za pojedine objekte na stadionu jedino rešenje je rušenje i ponovna izgradnja. Ova dva najveća objekta u gradu ne ispunjavaju uslove koje diktira savremeno bavljanje profesionalnim sportom, kao ni zvanične kriterijume različitih liga, posebno onih višeg ranga. Imamo i nove objekte, poput terena na otvorenom i male hale na Studentu. Međutim, oni su po kapacitetu ograničeni, potrebni gradu svakako, ali bez sređenog stadiona i nove hale sportova se ne može ozbiljno govoriti o kvalitetnoj sportskoj infrastrukturi. Jedino od većih objekata sa pristojnim stanjem se može pohvaliti Sportsko-rekreativni centar Petnica, gdje se unazad par godina ozbiljnije ulaže na održavanju bazena. Zatvoreni bazen nemamo još uvek i po tom pitanju pokrivanje balonom olimpijskog bazena u Petnici se došlo do privremenog rešenja. Što se tiče stadiona na Pećini, ustanova za fizičku kulturu Valis upravlja njima, koristi ga fudbalski klub Budućnost Krušik. Sa predsjednikom kluba Milanom Milinovićem razgovaramo o tome u kakvom stanju se nalazi stadion, kakav je teren, kakve su tribine i ostale prostorije i šta je sve neophodno uraditi da bi se stadion sredio i prilagodio savremenim potrebama i uslovima koje diktiraju lige. Stadion Pećina praktično je u stanju koji je posle onih sanacija i koje su usledile neposredno posle onih velikih poplava, kada je bio praktično neupotrebljiv, doveden u jedno funkcionalno stanje, ali na njemu uglavnom igraju selekcije mlađe kategorije ekipe Budućnost Krušika, iz prostog razloga što još uvek nemamo one uslove koji su, da tako kažem, najnužniji ovde da bi mogli da preselimo i seniorsku postavu i seniorski sastav. Stanje samog terena je dosta dobro. Praktično ono što je urađeno, urađeno je za neki duži vremenski period. Imamo problema trenutno sa jednom vrste trave koju je vrlo teško iskoreniti, međutim sve ovo ostalo je praktično u dobrom stanju i što se samog terena tiče, tu nemamo nekih problema za eventualno odigravanje utakmica. Međutim, ono što imamo u prostorijama koje se nalaze neposredno ispod tribina je već neka druga priča. Jednostavno, to je još uvek u nekom stanju polufunkcionalnosti iz prostog razloga što još nije sve, bar kad je materijalno obnovljeno posle onih poplava, to je s jedne strane. S druge strane, tribine prokišnjavaju, tako da je u nekom hladnijem vremenskom periodu gotovo ih nemoguće koristiti. Jednostavno, unutra je puno vlage, puno vode i praktično su te prostorije prepuštene trenutno zubu vremena. To bi bio i osnovni razlog odakle bi se moralo, da tako kažem, krenuti i sanirati čitav objekat. Što se samih tribina tiče, sem toga što imamo problema sa ovom tribinom do Kolubare, kao već sam rekao, je jednostavno i najfunkcionalnija, s obzirom da su sve prostorije ispod nje. Imamo i tu drugu tribinu koja je podignuta mnogo ranije, znatno je veća, većeg je kapaciteta, međutim nalazi se u takvom stanju da se bojim da će koliko sutra sanacija same te tribine biti gotovo nemoguća i da će morati da se radi nova, jer jednostavno nju od kad je napravljena niko nije pipnuo ni pogledao. Praktično ona je takva kakva je, beton, erozija, hladno vreme, sve ostalo jednostavno propada i pitanje da li će ta tribina uopšte moći kasnije da se koristi. Inače, što se neke perspektive ovog stadiona tiče, opredeljenje grada je da ovo bude gradski stadion. Dakle, u jednom izvanrednom ambijentu jednog prelepog gradskog parka nalazi se upravo jedan stadion koji je po mnogo čemu jedinstven, prevashodno po samom ambijentu koji ga okružuje, a opet sa druge strane je i prilično nefunkcionalan iz prostog razloga što mi nemamo u ovom trenutku apsolutno ni jedan uslov, ja bih rekao, da to u neko skorije vreme dovedemo u stanje koji jedan takav objekat želi.
To znači da imamo tribine veoma komforne, za gledalište prevashodno, a to je jedan od uslova da bi se igrali viši rangovi takmičenja. To znači moraju biti stolice, moraju sanitarni čvorovi, mora biti propratne prostorije čak za gledaoce, moraju biti obeleženi ulazi, mora biti obeleženi prolazi, mora biti izdvojeno mnogo koje čega, mora se uraditi taj, da tako kažem, novinarski deo, mora se uraditi neke svečane lože i tako dalje. Jednostavno, kada je rađen ovaj stadion, on je rađen bez papirologije, bez ičega i urađen je onako kako je neku određenu trenutku to zamislio da treba da izgleda. Sada smo u situaciji da sve to moramo da praktično rekonstruišemo, sve moramo ponovo da projektujemo i to je osnovni zadatak u ovom trenutku koji mi preduzimamo iz prostog razloga što danas se bez građevinskih dozvola ništa ne može raditi i praviti, a ovo je rađeno u jedno vreme kada su klubom upravljali oni koji su uglavnom upravljali i gradom i kada nije bilo baš nužda i preka potreba da se u datom trenutku uradi kompletna dokumentacija, tako da stadion praktično i nema dokumentaciju. Evo na posljednjoj sednici Skupštine praktično je stadion posle nekih 7 godina prenet na upravljanje Valisu, od 2009. je vraćen od fudbalskog kluba gradu i sada praktično imamo jedan, da tako kažem, validan dokument po kome Valis može da upravlja ovim objektom. Od ovoga trenutka praktično možemo i da krenemo u usaglašavanje stanja, jer ovde sem igrališta i te zelene površine, ništa drugo u papirologiji nema. Nema ni tribina, nema ni prostorija, nema praktično ničega. Moralo bi da se prvo usaglasi to stanje, pa onda da se da projektni zadatak, da se otprilike kaže kako sportistima i ljudima iz grada treba da izgleda ovaj stadion i da se da onim stručnim licima koji bi trebali da urade jedan nacrt, znači jedno idejno rešenje ili više idejnih rešenja i da se konačno krene praktično u ostvarivanje i realizaciju potpune rekonstrukcije ovog stadiona. Sve to na jedan određeni način u našim uslovima predstavlja jedno breme vremena, jer treba dosta vremena prvo da se završi sva ta dokumentacija koja nedostaje s jedne strane, a s druge strane treba to sve, da tako kažem, pripremiti, nacrtati i u neku realnost dovesti da bi moglo to da se isfinansira. Mi možemo ovde da projektujemo šta hoćemo, ali praktično možemo i najvelelepniji stadion da projektujemo, međutim, ko će to napraviti, čemu će to služiti, kakva će funkcija biti, da li će to moći u dogledno vreme da jednostavno bude ispunjeno u onoj meri u kojoj je ekonomski opravdano. Sve su to neka pitanja na koje treba dati odgovore pre nego što se dođe do tog završnog papira kako taj stadion treba da izgleda. Neko, da tako kažem, prvo inicijalno rešenje je da se sve to radi fazno, da se radi jedno po jedno, da se prvo sanira tribina do Kolubare, da se nalaze prostorije, da se ona prva isprojektuje, da se uradi pokrivač, jer on jedino može praktično da zaštiti sve ove prostorije koje se nalaze ispod nje, da se urade sva potrebna infrastruktura za neki viši rang takmičenja, postave stolice i onda krene na izradu ove takozvane zapadne tribine, mada je stadion ovde tako postavljen da nije istok zapad, prema tome ona bi trebala da bude na zapadu, ali ovde reka i put su malo drugačije postavili ovaj sam stadion i ovaj sportski objekat. Što se tiče kapaciteta stadiona, bi trebalo neka je procena da bude negde između 6, 7, eventualno 8 hiljada mesta, to će na kraju krajeva sama reći struka. On mora za taj kapacitet stadiona da bi se dobili određena papirologija, dokumentacija, upotrebne dozvole, da ima i određeni broj parking mesta, znači mora se ovde i na tome poraditi. Što se sportskih uslova tiče, za prvu ligu Srbije i super ligu mora se ispuniti 55 kriterijuma. Ovaj stadion možda u ovom trenutku ispunjava jednu 15-ak. Sve ostalo bi praktično moralo da se dovede u redu. Prevashodno prvo od sanitarnih čvorova, ova tribina koja se nalazi iza nas, nema ni jedan sanitarni čvor, a minimum je recimo 3 muška i 2 ženska WC-a. Nema praktično ni nagovešta da tako nešto može da bude. S ove druge strane je nešto bolja situacija, odnosno mnogo bolja. Tu bi već moglo puno da se uradi, međutim ona je prilično nepristupačna, jer su potrebne neke bezbednosne zone.
gde moraju da se nađu vozila, vatrogasni službi, sanitetska vozila, moraju da se nalaze službena lica, sve to mora biti odvojeno od gledališta, pa ako pustite na ovu tribinu gledalce, da ulaze praktično, gubi se i ta bezbednosna zona koja u ovom trenutku postoji. Valjevo inače ima još jedan stadion, kao što znate, to je Krušik, on pripada Fabrici, e on tek od onih 55 uslova jedva da ispunjava 5. Dakle, dugi niz godina u ovom gradu, jednostavno o sportskoj infrastrukturi, pa ja bih rekao čak i o sportu, niko nije mislio, puno se radilo ad hoc, niko nije gledao unapred, niko nije stvarao uslove čak i u samim klubovima da oni sutra mogu da se takmiče, nego je navrat na nos pravio neki rezultat, posle tog rezultata su dolazile provalije i katastrofe, to je tako bilo u svim sportovima, pa između ostalog i u fudbalu i jednostavno to je bila posljedica nekog zatečenog stanja gde su pojedini ljudi pošto potok hteli u određenom periodu da naprave neki rezultat, da kaže da se to uradilo, pa između ostalog u toj vratolomiji kada je ovaj klub, praktično ovde budućnost, hrlila ka toj prvoj ligi, ona je stigla do prve B lige, tako su nikli i ovi objekti i ove prostorije i nažalost nastala bez kompletne dokumentacije, praktično mi smo nešto u pausu našli nacrtano, inače nema papira, nema dozvola i nema mnogo čega što u ovom trenutku je osnovni uslov da bi moglo nešto mnogo da se radi. Prvo i osnovno je da se uradi projektna dokumentacija. Grad je izdvojio sredstva u iznosu od 10 miliona za stadion, od čega će se finansirati izrada projekata, nakon čega se sa takvim dokumentom može konkurisati kod nadležnih državnih organa. Grad je za ovu godinu izdvojio određena sredstva, praktično 10 miliona dinara, od toga bar polovina morala bi da ode u tu projektnu dokumentaciju. Fudbalski klub Budućnost Krušik je bila na pragu praktično prolaska u viši rang i da smo prošli bili bi u velikom problemu. Morali bi za rekordno kratko vreme da puno toga uradimo, a s obzirom da bi morali da koristimo ta sredstva od tih desetak miliona, ne znam kako bi prošli proces javnih nabavki i svega ostalog, iz prostog razloga što to zahteva jedno određeno vreme i bojim se da mi bi teško stigli za jesenji deo sezone da se takmičimo na ovom stadionu. Već sam rekao da Krušik je gotovo bukvalno u ovom trenutku nemoguće dovesti u funkcionalno stanje za tu ligu i bojim se da bi morali da igramo jedan bar deo sezone van Valjeva. Ovde nedostaje bar 2000 sedećih mesta, ovde nedostaje puno toga što sam malo pre naveo i u ovom trenutku možda bi ovaj vakum od godinu dana bio sasvim dovoljan da se stadion projektuje i da se krene u njegovu realizaciju i da se dođe do onog, ja bih rekao, potrebnog nivoa koji bi na kraju sledeće sezone, kada klub bude završio, ako da Bog, objektivno je i najveći favorit da prođe u viši rang takmičenja, zajedno sa stadionom mogao bez ikakvih problema da u ovo doba sledeće godine kaže da je sve spremno i da mi možemo da igramo na ovom objektu. Naravno, da li će tu biti ti 6-7 hiljada mesta, to je sad najmanje važno, ali u svakom slučaju morala bi ta funkcija da bude dovedena u ono stanje u koje je u ovom trenutku potrebno sa možda 3-4 hiljade mesta, koliko je objektivno u ovom trenutku i dovoljno za jedan takav rang takmičenja i za kvalitet srpskog fudbala kakav je u ovom trenutku. Okvirno se još uvek ne može reći koliko je sredstava potrebno da se stadion sredi u potpunosti sa pratećim objektima. Takođe se ne zna ni koliko klub može očekivati sredstava od Fudbalskog saveza Srbije. Prvo, od Fudbalskog saveza u ovom trenutku ne možemo da očekujemo ništa. Odmah da kažem, Fudbalski savez je nešto uložio ovde, neka samo 3 miliona dinara, neposredno posle onih poplava i mi smo teren praktično doveli u ono najfunkcionalnije stanje u kom je moguće i on je praktično spreman za održavanje takvih takmičenja. Sve ostalo je u ovom trenutku jedna velika nepoznanica, jer samo pokrivanje stadiona nije rađeno u Valjevu nikad praktično i ne znamo koliko bi to moglo da košta. Iz nekih iskustava okolnih mesta radi se o nekoj sumi od 50 miliona dinara koji bi trebali za tu prvu fazu da bi se sve to dovelo u neko dobro stanje. U ovom trenutku to su sredstva koje grad očigledno neće moći odjednom da izdvoji, ali već za sledeću godinu, ako bi se izdvojilo 20-ak ili nešto više, mislim da bi mogli da ga dovedemo u koliko toliko funkcionalno stanje. To je sa jedne strane kad se gleda, jednostavno
ceo objekat bi trebalo košta mnogo više. Ceo objekat bi trebalo košta mnogo više. Mi ćemo, kada budemo radili sad projekat stadiona, morati da radimo i projekat elektrifikacije stadiona. Suludo je uraditi novi objekat, a nemati, da tako kažem, i dokumentaciju da sutra možemo da konkurišemo kod nekih fondova i kod nekih sportskih i državnih organizacija sa projektom da jedan takav objekat, kada to bude moralo, bude i elektrificiran. Što se tiče dokumentacije, ona je važna i zbog toga što u Ministarstvu sporta postoje sredstva koja se izdvajaju svake godine za neke sportske objekte. Ne možete konkurisati bez dokumentacije i to je kraj čitave priče. Prema tome, prvo što moramo da uradimo, to je hitno da krenemo u izradu kompletne dokumentacije. Kad budemo imali kompletnu dokumentaciju, onda možemo reći koliko sve to košta, faza možda po faza, i na kraju da kažemo koji je to neki objektivan rok u kome bi to moglo da bude završeno. A umeđu vremenu da konkurišemo gde god je to moguće da se dođe do nekih određenih sredstava. Da li su to državne, da li su to sportske organizacije. Bez toga nigde paru nećemo dobiti. Većinom sportskih objekata gazduje ustanova za fizičku kulturu Valis. O detaljima razgovaramo sa direktorom Aleksandrom Mijajlovićem. Pa evo, ustanova za fizičku kulturu Valis upravlja sa objektima, da počnemo ovako, sa periferije Valjeva, to je stadion Pećina, sportski centar Pećina, zatim sportsko-rekreacijni centar Petnica, bazeni, bila je staza na Divčibarama, ona je sada izdata na 15 godina, hala Student, otvoreni teren Student od prošle godine, hala 15. septembar ili ona naša gradska hala u centru grada i stadion na Petom puku. Ono što je situacija u praksi, to je da nije dobro ukoliko su objekti prepušteni sami sebi. U tom slučaju je bolje da sa njima gazduje neka zvanična ustanova. Međutim, kada dobiju neki novi objekat na upravljanje u Valisu, dobijaju novu brigu. Kako pronaći sredstva za održavanje kada većina tih objekata ne može da izdržava sama sebe? Bez gradskog budžeta nemoguće je bilo šta uraditi. Sem Studenta na kojem se mi i sada nalazimo, ove sportske hale koja je skoro urađena pre par godina i ovog otvorenog terena od prošle godine, svi objekti su stari po 30-ak godina. Mislim da krenemo, znate da je sam stadion Pećina, kad je bila poplava, zaista one prostorije su i uništene, bile poplavljene, mi smo to nešto sredili, doveli u neki pristojan, na neki pristojan nivo, ali naravno daleko je to od nečega čime bi mi mogli da se pohvalimo i kao grad i kao ustanova što se tiče tog samog stadiona, to jest prostorija na stadionu. Znate, one tribine su stare, njima je podhitno potrebno pokrivanje, jer jednostavno prokišnjava na sve strane. Da išta unutra uradite, sve to što uradite, kad padne prva kiša, vi kao da niste radili. Što se tiče samog terena, kao terena travnate površine, ona je zaista u izuzetnom stanju, to se održava, urađen je i sistem zalivanja, ograđenje, teren kao teren, dakle travnata površina je zaista u izvanrednom stanju, ali vidite kako su u stanju prostorija, vidite kako je u stanju i onaj kej iza stadiona. Tribine, da, jedna i druga strana, sve je to staro po 30 godina i više. Sad, što se tiče hale sportova 15. septembar, pazite, ona je, dosta se radilo u ove prethodne 3-4 godine, evo sad je u toku jedna malo veća rekonstrukcija parheta, sređene su svlačionice, uvedena je toplana, znači grejanje na toplanu, ne više na mazut. Ostalo nam je samo da uvedemo grejanje u onaj aneksni deo, tamo gde su prostorije, gde su kancelarije, gde klubovi imaju svoje prostorije, da uredimo tu TV salu i po meni jedna malo veća investicija jeste zamena osvetljenja. Mi smo nešto pokušali u ovom rebalansu zajedno sa članom, sa jednim na inicijativu člana gradskog veća, jednog od članova gradskog veća, ali nismo uspeli da ubedimo gradske oce da rebalansom dobijemo izvesnu sumu da bi te reflektore zamenili sa komplet novim LED osvetljenjem, savremenim, i koje bi nam dosta uštedelo i električne energije. Ali u principu hala je, naravno, zadovoljava sve uslove takmičenja u kojem se valjevski klubovi takmiče trenutno. Što se tiče samog Studenta, on je da kažemo, novi objekat, sala je izuzetna,
znači za odbojku i za košarku, tu nemamo nekih problema. Otvoreni teren, malo imamo problema sa građanima koji nisu shvatili da je ovo naše blago za sport, za ovu decu. Malo su tu uništene stolice, malo je podloga bila uništena, međutim to smo mi otprilike pre nekih mjesec dana ovu podlogu smo sredili. Sad smo u fazi nabavljanja ovih stolica i zamenit ćemo ove postojeće koje su pukle, koje su oštećene i ovaj teren će biti spreman za basket ligu koja tamo počinje recimo negdje oko 20. jula. I ovo nam je, da kažemo, jedan kompleks ovdje na Studentu koji nam najmanje zahtjeva novca i sredstava. Znate, to je samo redovno održavanje. Što se tiče sad da pređemo na onaj drugi stadion, na Peti Puk, tamo je glavni i osnovni problem voda. Znate, voda za zalivanje terena i svlačionice su stare, prošle godine smo mi njih nešto malo isredili jer deca iz Radničkog su ušla u onu najkvalitetniju ligu, omladinsku ligu Srbije zajedno s Partizanom, sa Zvezdom, sa Vojvodinom, pa smo imali neki 15-20 dana da sredimo te svlačionice, da upristojimo, da budu na nivou ono koje zahteva savez za to takmičenje. Teren je u lošem stanju, da kažemo, nemamo vodu za zalivanje, koristimo gradsku vodu. Znate, kad zalivate teren gradskom vodom, to je izuzetno skupo. Pokušali smo nešto pre dve godine sa bušotinom, nismo uspjeli. Ostalo nam je to, da kažem, za sljedeću godinu da probamo da nekako rešimo. Kad budemo rešili taj sistem zalivanja tog terena, sve će biti drugačije što se tiče Petog Puka. I sad za kraj ostaje sportsko-rekreacijni centar Petnica. On je po najviše u posljednje 3-4 godine doživeo promjena. Znači, Petnica je jednostavno od 2014. na ovamo nije ista. Svi bazeni su plastificirani, objekat onaj gdje su svlačionice, gdje su kupatila je malte ne kao nov urađen. Urađeni su sportski tereni, trava se održava, kompletni je remontovana hlorna filter stanica, menjali smo pumpe, menjali smo filterske ispune. Imamo još godinu dve da se malo bavimo platom oko samog bazena i još onim jednim hodnikom koji je unutra i u principu to je nešto od nekih, da kažemo, velikih, još većih investicija što se tiče samog sportskog centra, što se tiče samih bazena. Ovo ostalo je dosta urađeno i dosta je uloženo i dosta je urađeno u prethodne 3 godine, 4. I sami ste rekli, kada se uzme nešto na bilo kom objektu da se radi, vidi se u stvari šta sve fali, šta se nedostaje. Da li bi mogli okvirno da pričamo za svaki od tih sportskih objekata, koliko je sredstava potrebno izdvojiti ili da bi se to upristojilo ili da bi se sredilo generalno? Pa ne možete, pazite, generalno ne možete da kažete, morate napraviti jedan konsenzus, prvo sportskih stručnjaka, drugo ljudi iz grada i nas, da vidimo šta je na svakom objektu prioritetno uraditi i onda naravno da se urade projekti, da se vidi koliko će to da košta. Ne može vam sad reći, pazite, vi možete da odvojite 10 miliona za Pećinu, možete 15, možete 30. Uradit ćete za te pare dosta, ali nećete uraditi sve. Isto važi i za ove ostale objekte. Možete vi, ako imate pare, da radite šta hoćete. Znate, možete i u hali sportova, zamenite komplet parhe, zamenite osvetljenje, možete da uradite one hodnike, možete da izolujete komplet halu, da zamenite onaj veliki krov koji je limeni, koji dosta odvlači toplotne energije. Sve to može, ali sve to košta. Kad bi se imalo para dovoljno, sve bi se to uradilo. Ovako, znači, ustanova sa onim parama sa kojima raspolaže, ona iz godine u godinu sve više i više radi. Znate, i vide se ti neki pomaci na tim objektima. Ono što se desi nekad u gradu to je da kada neki sportski klub uđe u neki viši rang i sada dolaze drugi klubovi sa strane, to onda nastane totalni problem ili se ne ispunjavaju uslovi te lige koja ona zahteva, pa onda malo i to kako ti ljudi vide naš grad kada dođu. Pa pazite, to je najveći problem sa ovom halom sportova u centru. Znate, ona je privremeno rešenje od 60-70 i neke godine i tako je i ostalo. Znate, ona nije imala neke uslove za ABA ligu, ali to je progledano kroz prst. Ali znate, ipak je ovo Valjevo trebalo da ima tako nešto, pa makar to trajalo i dve, tri godine. Znate, ali jednostavno, opet je, čini mi se, jeftinije napraviti nešto novo, sad u ovom momentu nešto novo i krenuti od temelja, nego pokušavati neke starije objekte da dovedete u to, jer to mnogo više košta, mnogo vas više izađe. Faktički je najlakše srušiti i sagraditi novo.
Kada se priča o ovim objektima, to je da se kod većine mora krenuti od samog početka. Za mnoge ne postoji ni projektna dokumentacija, a da o drugim dokumentima i ne pričamo. Neki su građeni kao veliki ili pak nedovoljno kapaciteta. Pokazalo se, kaže direktor, da ih je teško i održavati, pa nova izgradnja je jedino rešenje. Nama su naši očevi i dedovi ostavili nešto što je izuzetno blago, a mi nismo znali ni da održavamo. Znate, ne da napravimo novo, nego ni to staro da održavamo. E sad je došlo vreme, istekao je rok tim objektima, da kažemo, mislim po znacima navoda. Znate, sve nešto što je 30-35 godina staro, to ili se radi kompletno novo, ili se radi neka ozbiljna rekonstrukcija. To je bio glavni problem. Nije se ulagalo u sportske objekte, pomalo nešto sitno, ali to je to čisto onako da kažemo, da se kreči, da se zameni koja sijalica, da se zameni koja brava vrata i to je to. Znate, nije se baš nešto ozbiljnije. Mada evo sad kažemo, radi se u posljednje vreme, ne samo u ustanovi, nego u celom gradu. Mislim, žao nam je što ta hala je sad tu je gde je, urađeni su temelji, sad se čeka opet neko bolje vreme, čekaju se neke pare, ali to bi bio jedan izuzetan objekat za nas, za naš grad. Znate, blizu ste železničke stanice, blizu ste duplih traka, autoput vam je tu skoro na dohvat ruke do Beograda. Ni jedno evropsko ni svjetsko takmičenje koje se bude održavalo u našoj državi sigurno ne bi obišlo Valjevo i tu našu sportsku halu. A znate šta to znači za jedan grad kao naš? A zato sa druge strane upravo mučite muku sa tim održavanjem koje i sami ste rekli iziskuje velika sredstva. Pa jeste, evo, pazite, naš budžet je skoro 60, da kažemo, i sa sopstvenim sredstvima. Ajte, ide tu nešto i za plate i ostalo ne nešto mnogo, ali negde oko 60 miliona. To vam je, pa dobro, 10 miliona, možda i malo manje po sportskom objektu, ali u stvari u principu računate onih 7 ili 8 miliona imate za klasično održavanje. Znate, ove godine smo imali 11 zato što smo imali namenski za plastifikaciju ova tri mala bazena. Ali pazite, koliko god para da imate, sa tim parama morate da raspolažete, toliko morate da se, ono što kaže, opružite. Znači, ne možete ni više, a ne bi trebalo ni manje. I koliko je tu značajna pomoć od države i nekih drugih organa da se kroz neke projekte konkuriše za dobijanje sredstava, jer tada se već radi o nekim većim i ozbiljnijim sredstvima? Pa znate kako, ministarstva i ovo, koliko sam ja shvatio, i ovi savezi, oni obično daju klubovima, ali klubovi ovdje nisu vlasnici, ne ministarstvo, pardon, savezi daju direktno klubovima, znate, a klubovi nisu vlasnici u našem gradu infrastrukture. Znate, ima nekih projekata koje je grad išao ka ministarstvu, ali to su otprilike ovako, vidite, otvoreni tereni, znači ne neki ulaganje u neke stare objekte i ostalo. Naravno, projekat naše hale stoji u ministarstvu, ali pare za to još uvijek nisu date. Ali recimo za neke manje terene na otvorenom, za košarku, za odbojku, za to da, to može da se konkuriše i to ima neke nade da se dobiju neke pare. Bez izgradnje hale sportova ne može se ozbiljnije govoriti o sportskoj infrastrukturi, kaže zamjenik gradonačelnika Dragan Jeremić. Prioritet kada su u pitanju sportski objekti su hala sportova i stadion na Pećini, izjavio Jeremić istakavši da su preko Ministarstva sporta obezbeđena sredstva za neke manje terene, ali za ova dva velika projekta tek predstoji borba. Za stadion ima nagoveštaja dok je hala na dugačkom štapu. Čekamo da već odobrena sredstva iz Ministarstva sporta za Pećinu za zdravlja gore budu aktivirana, da i taj teren završimo, onda bi asfaltirali one staze na Pećini i kompletirali celu tu priču. Taj gore teren na zdravlja će biti kao što je na studentu, za tartanom, tribinama, vrhunski. Što se tiče ostalih sportskih terena, oni su poprilično u dobrom stanju, ostaje nam samo hala sportova. I naravno da vidimo da li ćemo, mi smo imali ideju da pravimo mi halu sportova Dičiborama, ali će biti neko novo kompleksa, već hala, pa onda da ne dubliramo. Ali zato ćemo možda vratiti neku halicu u Valjevo, ali kažem, prioritet je hala sportova velika. Kad će to biti na redu, vidjet ćemo, kažem, sad je to malo u drugom planu, iz razloga što mi moramo sada privredno da neke stvari ovde sredimo i onda dalje da idemo. Od ovih malih terena, evo Pećina, stadion je isto u fokusu, da to rešimo, imamo neka sredstva bi trebala da dobijemo od Fudbalskog saveza, vidjet ćemo. Znači Pećina i je ostala da se rešava, Zdravljak je već obezbeđena sredstva, ostalo je sve u redu, nema tu neki, ima Trana Buna na Petom Puku, to stoji na Fudbalskom stadionu, ostali mali tereni su u redu. Uradili su se prošle godine. To je nešto što je, kažem, što ja non stop pričam o tome, mislim da je to bez rešenja i rešavanja problema hale, nismo rešili problem sportske infrastrukture u Valjevu, ja to ne računam tako. Pa da ne pričam sad o hali, to je tako kako je i nadam se da će biti malo, da ćemo neke stvari rešiti, malo ima tu i
vidjet ćemo šta ćemo raditi sa ministarstvom sporta, kom pravcu će to ići, pa ćemo shodno tome donositi odluke. Grad će podržati izgradnju stadiona, a očekuju i ozbiljniju pomoć od Saveza i nadležnog ministarstva. Nešto iz grada ima, nešto bi morali Fudbalskog saveza Srbije da angažuje. Treba se pokriti, naravno se pokriju tribine, eventualno neki gdje se sredi ograda, se podigne, eventualno reflektori kasnije. Nema tu šta, pa ne može to za građane, ne znam šta. Nakon usvajanja neophodnih planova počeće i izgradnja terena u mesnoj zajednici Popare. Taj teren stoji samo zbog plana. Plan kad se usvoji, onda možda otkupimo, jer to je zakonska procedura, opet glupa, ali šta ćemo? Dok nije javno, ne može da se kupi. Mi smo jedan deo kupili, pokrenuli priču i čekamo sada da samo taj plan se ponovo usvoji, stopirali su nas, ne može da dobijemo dozvolu, dok ne bude javna namjena. Kad to bude javna namjena, kad se plan usvoji, plan je u toku usvajanja, kad se plan završi, mi onda možda nastavimo Popare. Završen tender, imamo izvođača, sve završeno. Procedura završena, pare imamo, imamo sve. Čekamo samo taj plan.